Danas je 5. april 2018. godine. Ovo je Beli pesticid na jezeru Taložnik, koji se pojavio u obliku pene kada je danas buldožer kopao ovu zemlju, brdo zemlje. Pogledajte kako izgleda. U toku su radovi. To je buldožer firme Strabag koji je kopao rupu na jezeru Taložnik. Pa, pošto je zemljište natopljeno pesticidima koji su sa stabala prešli u zemlju i zemljišta u vodu, sva stabla su od 2015. hemijski tretirana nedozvoljenom koncentracijom i količinom pesticida koja je ušla u zemlju, vazduh i vodu. Inače, evo kako izgleda rupa. To je metalni deo koji je napunjen kamenjem. Evo, s jedne i s druge strane, evo je rupa, a evo su pesticidi u vodi. Kad god se zemljište surva u vodu, voda se oboji belom penom. To je dokaz zagađenosti zemljišta. Inače, ovo zemljište je jako zatrovano pesticidima i kada se koža namaže ovim slojem zemlje, kada se osuši, koža na telu čoveka bude potpuno bela. Evo još jednom kako izgleda bela pena. Ova bela pena nastaje kada se određena količina zemljišta surva u vodu, jer se ovde vrše radovi. Radove radi firma Strabag i Millennium Team. Evo je brdo zemlje. Vidimo preko puta fabriku vode u Makišu. Ovo je jezero Taložnik iz Ade Ciganlije. Danas je 5. april 2018. godine. Velika zagađenost zemlje, vazduha i vode. I ovo stablo koje je u vodi ima zelene grane.